Ako su investicije, moram se vratiti na to, ona najvažnija investicija ostaje od strane Mišelina. Mene je zvala jedna žena iz Tigra, pomoćnica Gerija, to je žena koja je baš zadužena za investicije. Tigar nam je ponudio veliku investiciju, samo stražili od nas da mi ne apliciramo pojedinačnim objektima, nego generalno kao ustanova. Mi upravo radimo na izgradnji tog projekta, napravit ćemo sastanak s ljudima iz Mišelina, s tom ženom i sa njenim pretpostavljanjima, gdje ćemo izneti taj naš projekat. Stoji njihovo obećanje u koje čvrsto verujemo, jer su ozbiljna kompanija i nadamo se realizaciji tog projekta. I još uvek ne mogu sa sigurnošću da kažem o kom se projekt radi, ali 90% će to biti nešto vezano za energetsku efikasnost. Moguće da se usmerimo ka postavljanju solarnih panela u svim vrtićima. Na kraju krajeva ipak je naša obaveza da pitamo investitora, to je Tigar, kao donatora, šta oni misle. Kad oni svoj stav daju, onda ćemo mi mnogo lakše da se prilagodimo njima, ali unapred se njima zahvaljujem jer su se sami ponudili i nama će mnogo da znači ta njihova pomoć kad je budemo realizovali.